Hey, Anna, are you done? Hello, dobrodošli u moj novi vlog. Danas sam se uputila u novogodišnju i božićnu kupovinu. Naravno, ne za mene, nego za porodicu i prijatelje. Mada, nikad se to ne zna, možda nešto nađem i za sebe. Danas je lijep dan i nije uopšte toliko hladno, oko 10 stepenije, što je idealno za ovu moju šetnju po gradu. I danas ću se ipak malo i odmoriti. Kasnije treba da idem sa prijateljima u jedan muzej. To je to otprilike što se tiče nekih planova. Uglavnom, jedan dan nedeljno moram barem da onako uzmem da ne radim ništa. Sljedeći subota se vraćam u Beograd, tako da ostaću tamo malo 2-3 nedelje i onda kad se vratim ovdje imam ispite. Ali do sljedeće subote svakako imam još nekih obaveza i ovdje da uradim još 300 stvari. Pa ne znam koliko će baš biti zanimljiv nastavak ovog vloga, ali potrudit ćemo se zato danas da uživamo maksimalno. Evo sad polako već ulazim u gužvu i buka je oko mene, tako da vam se javljam kasnije. Ćao! I zdravo, evo danas je radna nedelja. Glava me užasno boli, dugo me nije ovako bolela, ne znam šta mi je. Čak sam danas i spavala malo duže, ali izgleda da me stigu neki umor od prethodnih dana. Juče sam provela ceo dan napolju, kupovala sam te neke poklone, mada najviše sam našla u stvari za porodicu. Tako da ne znam da li je uspješno prošla ta kupovina ili ne, sebi ništa nisam kupila. U stvari kupila sam torbu, ali to je u stvari kao suvenir iz muzeja. I da, htjela sam da vam kažem i neke utiske što se tiče muzeja. Zanimljivo je posjetiti i najviše mi se svidjela ta neka unutrašnja bašta i zapravo terasa koja izlazi na veliki kanal. Sad, što se tiče tih umjetničkih dela koje se nalaze unutra, vidjeli ste, postoje i neke statue iz Afrike i raznih delova svijeta. Naravno, tu su i neke slike od Dalija, Picassa, Mondriana i mnogih drugih umjetnika koje sam ja već, da kažemo, u nekim drugim muzejima i vidjela, i to sam vidjela čak i neke mnogo poznatije. I uz muzej postoji ta neka radnica koju možete posjetiti nezavisno od muzeja. Možete naći mnogo nekih zanimljivih knjiga, čak imaju na više jezika. Za sad sam odlučila samo da kupim ovu torbicu i jako mi se zapravo svidio natpis "To live in Venice or even to visit it means that you fall in love with the city itself. There's nothing left over in your heart for anyone else."
preslatko je stvarno, zato što je toliko istinito. Ovaj grad vas potpuno onako opčini. I zaista, ako volite umetnost i arhitekturu, mislim da nema boljeg mesta na svetu gde možete da dođete. To je rekla Peggy Guggenheim, to jest ova žena čija je to kolekcija. Tako da, eto, to sam kupila sebi. Nakon toga sam otišla sa drugaricama na piće i još malo smo tu šetale po gradu. I eto, to je bio jučerašnji dan. Danas se vraćam projektu, ali ne znam da li da popijem neki lek, možda da me glava malo prođe. Nadam se da ste vi dobro, vidim da u Beogradu pada sneg, ne znam kako je stanje u ostalim gradovima, ali definitivno se ne radujem sada da idem tamo i nekako jedva čekam da se vratim nazad, pošto ovde je 10 stepeni i čak mi je i ovde hladno, ali ne želim ni da zamišljam koliko će mi tek biti hladno tamo. Raspričak se ja previše, idem sad pa se čujemo kasnije. Dobar dan, evo danas se nalazimo u drugom gradu i u drugačijem okruženju. Ako ne znate koji grad je u pitanju, evo me u Veroni. Zapravo je samo sat i po vremena udaljeno od Venecije i došla sam vozom. Tako da danas ću malo biti turista pre nego što odem u Beograd. Nadam se da me čujete od saobraćaja, snimat ću vam danas neke zanimljive stvari ovde. Mada ja sam bila u Veroni 3 ili 4 puta pre ovoga. Samo ja da vidim gde da pređem ulicu. Uživajte danas sa mnom, definitivno je danas dan za relaksaciju, iako sam u vozu radila nešto na laptopu za projekat, ali evo, sad kad sam stigla ovde, samo ćemo da uživamo. I zdravo, evo me kod kuće nakon divnog dana. Kao što vidite, dobili smo i zavese u sobi, koje ne znam šta tačno pokrivaju, pošto je iza samo zid. Ali eto, reći ćemo da je to neka vrsta dekoracije. Kao što ste vidjeli, danas smo bili u Veroni i bilo je prelepo, ali jako hladno. Planiram da idem u Veronu već nekoliko nedelja, onako na dnevni izlet, ali nikako da se organizujem sa prijateljima i evo, ovo nije bilo planirano, pa se tako desilo iznenada. Mislim da sam pre ovoga bila u Veroni 4 puta i ne znam kako nisam videla neke stvari koje sam sad prvi put videla. Od turističkih atrakcija ušla sam u arenu, kao što ste videli, i zaista je dosta očuvana, mada se i dan danas koristi za razne koncerte, tako da mislim da prosto moraju da je drže onako pod konac. Popeli smo se onda i na toranj, nisam sad tačno sigurna kako se zove, ali zaista je bilo jako lepo, mada već onako predveče kad je zašlo sunce bilo je dosta maglovito, ali eto, barem ovo hladno vreme ima jednu prednost, a to je božićni market. Mislim da nigde nisam probala bolju toplu čokoladu. Uzela sam i crnu i belu kasnije. Ova topla čokolada, onako idealno, baš istopljena crna čokolada i vi pijete i to je zaista savršeno. Zapravo postoji jedna stvar koja mi se nije svidela. Ako ste bili ranije u Veroni, naravno posjetili ste Julijinu kuću. Verona je grad kao odakle potiče priča o Romeu i Juliji, tako da glavna atrakcija je zapravo Julijina kuća. I tu uvek prođete kroz jedan prolaz gde se nalazi milion nekih papirića i pisama. Stvarno je onako lepo i romantično mesto. I kad prođete taj tunel, da kažemo ulaz, tu se nalazi jedno dvorište gde se nalazi Julijina statua i iznad je balkon. I evo sada, prosto nisam ništa ni snimila jer
sam bila stvarno u šoku. Taj zid, da kažemo, više ne postoji sa tim natpisima i svim porukicama, samo je onako prekrečeno. I čula sam da u nekom momentu godine oni to prekreče, skinu sve da bi nova tura turista mogla to opet da popuni, ali sad nisam sigurna da li će to opet da urade. Iskreno se nadam da hoće jer je toliko bilo slatko, ali sada piše kao nije dozvoljeno ništa kačiti, bukvalno ne dodirujte ovaj zid. Također ulaz se plaća, ne znam sada uopšte koliko i šta se tu dešava, pošto sam samo videla da stoje neki ljudi i kao stavili su smer u kom možete da idete ako želite da kupite kartu. Uglavnom, eto, da kažemo, jedna ne toliko lepa stvar koju sam videla, ali sve ostalo je zaista bombonica. Želim da vam pokažem poklon koji sam dobila od drugarice. Zapravo smo radili Secret Santu i onda nas dvadesetak je, da kažemo, igralo. Svako izvuče neku osobu i onda treba da kupi poklon. Ja sam kupila drugarici jednu torbicu i jako mi je drago da joj se sviđa. Mislim, skroz je onako obična bež, ali je u pitanju venecijanska koža. Ono što sam ja dobila zaista će mi poslužiti. Uopšte nisam očekivala stvarno, ali jako mi je drago da i moji novi prijatelji podržavaju moju karijeru. U pitanju je ovaj ring light i jako mi je drago da konačno imam neko svetlo. Uopšte ništa nisam raspakovala, bilo je u ovom crvenom prelepom papiru sa divnom mašnicom. I evo, unutra se nalazi čitav set stvari koje treba da se sklope. Nadam se da je ovako, ovdje mi nešto malo nije jasno kako ide. Nešto ovdje nije kako treba. Ne želi... A, okej. Okay. Trebalo je samo da klikne malo jače, ne znam što sam se uplašila da će da se slomi. Ide jedno u drugo. Sad ću ja da probam ove boje pa da vidite i vi kako to funkcioniše. Aha, ima kao da smanjim osvjetljenje koliko želim ili da povećam. Ok, izgleda zanimljivo. Onda imamo crveno svjetlo koje, ne znam kako vi to ne vidite kako ja vidim. Onda imamo zeleno svjetlo, plavo, žuto, ljubičasto, opet plavo. I opet crveno i eto, jako zanimljivo. Uglavnom postoji i evo, kao što sam vam rekla, nešto se vrti. Ne znam da li ću ikad koristiti ove boje kada se pretvara iz jedne boje u drugu. Evo sada belo svetlo koje je plavo, žuto ili skroz belo. Evo sad mogu da vam snimam onda i u pola noći i da pravimo žurku sa svim ovim svetlima. Jako mi se sviđa stvarno poklon i baš mi je drago nekako da su uboli tačno šta mi je potrebno. Zaista, jako mi je zanimljivo da menjam sada ova svetla. Evo, polako je vreme i za spavanje. Treba u stvari prvo da operem kosu i onda mislim da ću da uzmem da uredim ovaj video. Sutra je isto jedan od napornih dana, imam fakultet i trebalo bi da se spakujem u stvari za Beograd. Ne znam ni šta da ponesem jer tamo mi je pola odeće, tako da verovatno neću nešto puno da spakujem jer imam tamo prosto šta da nosim. Zapravo putujem u subotu popodne, ali možda mi je lakše da se spakujem dan pred pa da u subotu samo uživam dok sam još ovde. Ne samo što se tiče Venecije, nego i što je lepo vreme i 10 stepeni sija sunce. Kad odem u Beograd, boga mi, zaledit ću se, već znam unapred, ali eto, pošto mi je u nedelju slava, odlučila sam da stignem tačno na vreme. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj video, nadam se da vam se svidio i da ste uživali. Ja, kako koji dan, neki dan bilo malo napornije, ali evo ovih posljednjih 24 sata, da kažemo, su bili super. Ljubim vas puno i vjerovatno se u sljedećem vlogu vidimo u Beogradu. Ćao!